A večerašnju zdravicu reći će nam naš veliki pesnik dece, očeva i majki, Ljubivoje Ršumović. Narode dragi, neka nam ova zdravica moja u oči zagonetnog broja 2023 bude zakletva. Zakunimo se da ćemo poštovati i čuvati majku zemlju koja nam rađa hranu i vodu. Zakunimo se da ćemo poštovati i čuvati Oca nebeskog koji nam daruje hrabrost i slobodu. Da poštujemo i čuvamo sebe i svoje. I ljubav da nam se tiči i roji. Da nam tuđini kapu ne kroje i porod da nam se sve više broji. U sreći i miru da se borimo, da ne izneverimo svoje snove i sve što želimo da stvorimo ove zagonetne godine nove. Da nam sva čeljad bude zdrava i da prag kućni čuva radost i da komši živi krava i da caruje zagrljajnost. Zakunimo se i pretvorimo. Živeli!